Broj poginulih na srpskim putevima prošle godine je bio 560, a prema trenutnim podacima ove godine će biti preko 600, dok je na nivou Staropazovačke opštine prosjek do 10 poginulih, što je veoma crna statistika u poređenju sa prethodnim periodom. Neprilagođena brzina najčešći je, ali ne i jedini uzrok tragičnog ishoda. Mobilni telefon, ljudi čačkaju, pišu poruke, to ne možete verujete koliko on 24 puta daje veći rizik od nastanka smrtnih posljedica. I koji je ova nezgoda? Da li čovjek skrene pažnju, da li gleda u telefon? Znači, telefon je ubica. Znači, bukvalno neko ko izvanično statistike ne vodi kao uzrok nezgode. Ali, nadamo se u budućnosti da će biti. Znači, narod se malo opusti, pogotovo večernjim satima, ne obrate pažnju, pređu na drugu stranu i onda se svi dodatni efekti nadovežu na drugi. I onda imamo ovu crnu statistiku. Na pitanje zašto se gine u saobraćaju, Staropazovčani odgovaraju. Pa zato što su svi nepažljivi i divljaju kad voze. Prosto, sami smo krivi, niko drugi nije kriv. Kako tome stati na put? Kaznama, mnogo veći i mnogo većim kontrolama. Pa ja sam mogla izginuti jedno zato što ne gleda u telefon. Zbog neopreznosti vozača, mislim. I ljudi, naravno. Nemarnost u vožnji, nepoštovanje propisa, većinom dosta i alkohol pio. I... Neprilagođena brzina, nedisciplina u saobraćaju, onda možda s druge strane i veći broj automobila u saobraćaju. Onda da, druga stvar, alkohol. Zbog alkohola, zbog neopreznosti. Bezbednost treba podići na viši nivo, rešavati sistemski, promocijom bezbednosti, a zatim represijom. Kako profesor Vujanić saobraćaj fakulteta kaže, što više krvi na televiziji, to manje na putevima. Dakle, treba se nosimo tim principom. Dakle, da što više radimo, da promovišemo, da ljudi bi shvatili da jednostavno treba da obrate pažnju kad sednu u vozilo, kad treba da vežu sigurnosni pojas, da deca stave zaštitne sisteme, da onda tek kada se kreću obrate pažnju. Jer jedan trenutak, jedna sekunda nepažnje dovodi do smrtnih slučajeva. Dan bez poginulih koji se obeležava 26. septembra je projekat Edward koji se realizuje 4 godine, a cilj je da u saobraćajnim nezgodama na evropskim putevima ne pogine ni jedno lice ili da u najmanju ruku broj poginulih bude što manje. Ne zaboravite, bezbednost je vaša odgovornost, a ne tuđa.